Koliko je bilo kilo vas? 37 kila. Ako metar 5-6, tu 5-6 nazad, da ima uvijek konstant. Da, da, uvijek da ima, da. Pa nema krize, boja ekstra za sat vremena. Boja je za sat vremena prevaziđena. Još pola sata i skidamo. Pa, po boji. Po boji. Da, da, po boji. Biće gotovo za 3 sata. Biće. Biće polopati sve pune. Malo tu, bravo. Eto, i tamo po zadnji. Eto, ništa više. Odrata što kaže Srđan. Sve da negdje kad zato pašćinove dovedu. Pa da, to će tu da. Hristos vaskrse! Oj, iz mene kao da na svadbu ide. Uz pomoć Bane. Ili Bane uz pomoć Milenka. Ne znam. Ko je to bio glavni majstor? Ručo. Ovako, Bora, nek se oladi malo. Dođi, kaže.